у комомбу на милу то видех. Тако Марина жртвую краљеви дар, одричући се срама. Као што анђели ходе и бележе вратнице оних који су за спасење, тако додирујемо и ми, ово је оно што је привидно нежно. Ах, већ тако далеки, ах, расејани Марина, чак и при најдубљем своме пориву. Ништа друго, толи означитељи. Ovaj posao tihi kada neko od nas ne može podneti više, već se na hvatanje reši, svijeti se, pa nas ubija. Jer da je smrtna moć u njemu, svi smo primetili po uzdržanosti njegovoj nežnosti, čudesnoj snazi što od nas živih stvara nad živele. Ne postojanje. Znaš li koliko puta slepa nas naredba nosila ledenim predvorjem novog rođenja? Nosila nas, telo od očiju što se protive ispod bezbrojnih kapaka. Nosila u nas sručeno srce celoga pokolenja. K cilju selica nosila tu grupu, sliku našeg uzbledelog preobraženja.